Ćao narode, pozdrav, dobrodošli ponovo na moj kanal. Evo ovako, danas ću vam predstaviti pločicu koju možda napravi svako vrlo lako i čak se rimuje. A to je takozvani PWM kontroler. Ima da se kupi na eBayu i AliExpressu, ja sam teo namerno pločicu da napravim zbog montaže veću i da izgleda ovako kako hoću ja da izgleda. I napravio sam duplo, troduplo, nije bitno, napravio sam za više stvari. Mala je razlika samo što ovde nisam napravio izlaz, a ovde ima izlaz, ne znam da se vidi, izlaz za motor, ima konektor za ulaz i tako dalje i tako dalje. I naravno, radi lakše servisiranja u slučaju bilo kakve kvara, ali nema šta da se pokvari sem tranzistora i procesora. Teško kad, redko kad diode probijaju, tako da nema šta stvarno da se pokvari ovde. Ovo je, osim ako niste stvarno idiot, teško ćete nešto pokvariti. Evo, sad ću vam pokazati kako to radi. Jedina razlika između ove dve pločice, što sam napravio jedan mali eksperiment, planirano je da se ovde stave MOSFETi. I ovde jeste MOSFET. Evo, ovo je CEP 83A3. To je, evo ga, to je ovaj. I on je MOSFET. Raspored nožica, gate je prvi, drain je drugi, to jest ovo što je za hladnjak je drain, takozvani izlaz, da pojednostavim onima koji manje znaju, a source ili izvor, odnosno ulaz, je treća nožica. Tako je isto i na ovoj drugoj pločici gdje sam stavio tranzistor, ovaj tranzistor. Umjesto MOSFETa stavio sam power NPN tranzistor. Raspored nožice je isti. Baza je prva, kolektor je drugi i emiter je treći. Emiter je ulaz, kolektor je izlaz. Da pojednostavim da ne bude, samo što nije plastičan skroz, nego je metalni, tako da mu je, to je, evo isti ovakav tranzistor, C5027, to je potpuno isti, i ovo je nacrtan sa metalnim, nisam našao data sheet za, sa metalnim, samo sa plastičnim, ali nema veze. Isto je to, samo što ne možete da uzimate izlaz sa hladnjaka, odnosno sa leđa ovog tranzistora. E sad ovako. Jedno i drugo su tranzistori, samo što ovo je power switching tranzistor, a ovo je MOSFET. Isto su N-channel, ovo je NPN, ovo je N-channel. Razlika između MOSFET-a i tranzistora, što tranzistor ili uključi ili isključi, odnosno daje mu pojačanje, dok MOSFET pušta onoliko struje koliko vi njemu izdirigujete. Odnosno, vi možete recimo promenom voltaže na ulazu tranzistora da menjate propusnost tog tranzistora. On više radi kao česma nego kao pojačivač. Ali dobro, to sad nećemo, o tome imate na internetu pa pogledajte da sad ne bi gubili vreme ovde. Radi potpuno drugačije. I na nekim uređajima čak neće raditi. Recimo, ako hoćete da vam blinkaju diode i stavite MOSFET, to se neće dogoditi. Ne možete da dobijete to. A ako hoćete blinker da napravite, znači samo tranzistor, power switching tranzistor i eto ga. Ili ako nemate puno dioda, možete bilo koji tranzistor da stavite, ali ako hoćete recimo nešto do 8 ampera, onda se guraju ovakvi C5027. Inače, ja sam te C5027 iščupao iz starih pokvarenih napajanja. Ono što je crklo tranzistor, ja sam pobacao, ono što je valjalo, to sam sačuvao. Eksperimenta radi, imam punu kesu toga, sam puno napajanja rasturio. Tačnije, napajanja sam koristio da uzmem kablove, jer su mi kablovi trebali, a ovo ostalo je sve bilo gratis, pa šta iskoristiš, iskoristiš. Tako da, eto, to sam odatle mi ti tranzistori mogu da se kupe, naravno nije to nikakav problem ili da se nađe ekvivalenti, ali poenta je
u ovome. Evo, sad ću vam uključiti. Ovo je maksimum. I vidite, ne piše 12 volta, nego 11,78 volta. To vam namjerno kažem, zato što sa ovim uređajem nikada ne možete postići onaj 100% maksimum, nego uvijek ide nekih 99,9%. I u minus, naravno, dokle ide. Dokle, naravno, trpi motor. Evo, ovaj motor trpi, boga mi, on kao drhti, ali ne vrti se. Do, evo, blago počinje da se vrti tek na 3 volta. Ovo je motor za 12 volta. Ja sam ga uzeo za nešto drugo. Isto mi je trebao power controller da mogu da pravim za namotavanje žica. To mi je bila ideja. Zato sam ovaj uređaj pravio. E, a sada ću vam isto to pokazati sa MOSFET-om. Efekat je isti. Jedino ne znam kako će da se pokaže čitanje na ovaj unimeru, pošto to nisam probao, iskreno vam kažem. Plavi je plus, glupo ne. Prekršio si color code, tvoj color code koji si stalno pričao o tome. Da, beli je minus. I sad idemo ovako. Plus je već povezan motor direktno tamo gore, jedino što ovo moram zakačiti negde na plus, to će biti evo ovde, da bi mogao da čitam vrednost. Aman, zakači se. Tako. A ovo ćemo nakačiti ovde na izlaz i da vidimo šta ćemo dobiti. Ovo ćemo skloniti da nam ne smeta. Da namestim da se sve to vidi. Ajmo, power on. Evo, njegov minimum. A da, ovo ide u kontru, ovo sam u kontru stavio. Dobro, krenuo sam, diode sam, samo treba da zamenim. Ili polaritet. Kada se smanjuje, na potencijometru ide u rikvac. Isto čita. Isto pokazuje, samo bi se to mnogo bolje vidjelo na osciloskopu. A ja to nemam da vam pokažem, nažalost. I ovo ide do 0,0. Za razliku, tamo je išlo do 0, do 1,2 volta, a ovde ide stvarno do 0. 0 volta. Tako da, moj omiljeni tranzistor NE35 koji obožavam ima tu svrhu za milion jednu namenu upotrebu. Sad ću ugasiti da to ne bi dandalo je skakalo po stolu. Eto, to vam je otprilike to. Znači, jedan sam trebao da okrenem pozicije dioda da bi pojačanje išlo na desno, a ne na levo, kao ili se zameni ovde prilikom montaže, samo zamenim ova dva zadnja, prvu nožicu i zadnju, znači žice samo okrenem. U principu radi jedno i drugo. E, jedino što sam primetio, a to sad ne mogu da vam ovde sad pokažem, da se prilikom korišćenja tranzistora u ovom kolu, znači sve radi isto, s tim što se tranzistor malko greje. Bez hladnjaka, naravno. Dok ovaj, recimo, MOSFET može slobodno bez hladnjaka da ide za, recimo, ovaj motor. Ovde, zaista nema tu neku potrošnju. Dok, već ovaj tranzistor, znači MOSFET ne traži, a evo ja sam namjerno napisao switching tranzistor, a pozadi sam ovde napisao MOSFET. Tako da, ovaj, to vam je ta neka mala razlika. Nažalost, na motoru se to ne vidi. E sad, kada bih ja povezao diodu, samo da je nađem.
koza i na tenem diodu. Da li mi je ovde eksperimentalna kutija? Da li ovde imam neku... Nažalost... Ono moje 12-ticu ne mogu prostitno naći, ispali su mi svi kondenzatori sada. Ću napraviti jedan rez, pa se vidimo ponovo.